Sad ćemo Milan Kalinić i ja da vam pokažemo nekoliko tehnika slavlja uz ovu pesmu na svadbama. Kaliniću, kako ide onaj aplauz koji nikad nema ritam? Znači, to su uglavnom tetke i strine po veseljima. Dobro, to je to. Onda imamo staru foru zavrtanja sijelica. To su gospođe koje već ne mogu mnogo. To su već malo... Kao ziki. One imaju ovo. To su starije ove. Odatle je nastalo, u stvari umetnica mora biti zrela. Da objasnimo svadbe kad gospođe zavrću sijelice. To su one s ovim teškim šminkama i nakitom koje ne mogu mnogo da se... A kad malo izađu na podijum, onda širini veša. Evo. Bravo, Zineda. Aha, to je tako. Ne. Čekaj, da se mnogo ne vidi. Da, to. A posle, kad krene. Kad krene, treska. A kako ide širenje veša, to smo isto rekli. Kad izađu... Dobro, namotavanje. To je namotavanje veša. Iz toga ne može. Da. Pa dobro, ima i oni što rade samo glavama. Jer ima ona? Ona samo kao malo. To je ta vrsta. Ima nas koji smo najdosadni na slavljima, pošto ne znamo ništa od toga. Zato te nikad nisam zvao ni zvao. Čaša, pica, cigara i tamo u čošku i kao ono. Samo taj dan. E pa, dobro nam došli. Dobro jutro, stvari. Zinaida Dodakin, Anastasija Mandić i Milan Kalinić. Hvala što ste bili, doviđenja, prijatelji. Hvala vam. Šta je bilo, bilo je. Bila je tema to slavlja po... To je omiljeni golman mog fudbalskog omiljenog tima. Da se zna, a ne Zvezde i Partizan, što ste već pomislili. Živela Karabuma. Neće moći ove noći. Predstava idealna polovina. Mi vas najavismo negde na početku ove emisije ili na pola da ćemo tražiti svi idealne polovine, pa ovi će naši naći na kolektivnom venčanju 29. maja. Ali ova vaša idealna polovina je nešto drugačija. Ko će šta naći kod vas, Sanja? Naša je 25. maja na Dan mladosti. Na Dan mladosti? A tu ide jedna anegdota. Sad smo ulazili u studio, Milan se pogledao i rekao, što dobro izgleda. A ja kažem, pa ti uvek izgledaš dobro. Ali hoću da kažem, odmah je sebe primetio. Tako da on je svoja idealna polovina. Pa vidi ko bi rekao da je napunio 25 godina pre neki dan. To je anegdota kad ja kažem da dobro izgleda. Odmah idemo u nasilju. Ti si svoju idealnu polovinu pronašao. Ja sam recimo slušala sada ovu poeziju, uzmi me usnama, uzmi me rukama, uzmi me 25. maja telom, u Akademiji 28. Mislim, ja zamišljam sada tu svoju idealnu polovinu kao nekog jetija. Opa. Znaš koji me je najzad pronašao? Ja, bravo. Na Dan mladosti. Je li jetiš mladinac ili šta je? Slet. Slet je mene, patologija. To je moj dan. Znači, molim vas, dođite zajedno da proslavimo Dan mladosti. Mare me pionirske i to. Gdje da dođemo? Kako? Akademija 28. Dobro, u koliko sati? U 20. Dobro. Zinaida, jeste li vi jedna idealna mati ili daleko od iste? To ja mislim da je najbolje pitati Piliće. Piliće? Pile. Pile Mile. Pile Mamino. Znaš šta, kad oni, obično kod i muškaraca i žena, ali evo ja da iz muškog ugla da pričam, obično muškarci koji imaju problem sa vezivanjem ženama, devojkama, to potiče od toga što je taj edipovski kompleks ubija. Ja sam neka vrsta edipovca u ovoj predstavi, naravno. Privatno sam još gori. Mama, to me de kamera. Mama! Gospodo, šnenokle su fenomenalne, da znate. Gospodo, ješće kod nas kao i uvek lepo, ništa se ne sikira. Tako da, zato se mnogi, pogotovo majke, prepoznaju u tome. Inače sam juče baš pročitao, kaže, znakovi koji su najveći edipovci. Bik, rak i jarac. Rak je moj sin i ja već vidim da je to raste. Da raste u degenerika jednog. Teško. Ali uglavnom, mnogi od nas imaju, ne samo što se tiče odnosa majka-otac, nego i ovih drugih. Šta je rekao? Ne, sad ću napustiti studiju. Nemoj. Raste dete u degenerike. Vrati se, nemoj. Tako da, zato ljudi vole ovu predstavu, jer se prepoznaju te odnose. Uglavnom, kad se priča o onim stvarima koje ljudi već znaju i da se prepoznaju na komičan način, naravno, to su najuspešnije stvari i zato idealna polovina za Dan mladosti. Ide slet, ide
ide slet, pa predstava, pa ljubljenje Tita. Tita, dobro. Ali najavio si to kao da si sad tu neko žrtveno jagnje, u stvari od 38. godine sin se ženi, odlazi iz kuće i majka je tu u stvari. Ja, tako mlad. I vraća joj se. I vraća se na kraju. A kome bi se vratio nego majci? Potpuno prirodno. Anja ovaj kao jedan terapeut, jel? Savjetnik. E, i ono što sam teo da kažem, da. Čekaj. Ali niko me voli da ne može ovo da ne radi. A da, oni su najbolji prijatelji, znači, da. Ovo je moje 14. godine. Od 14. godine? Od 14. godine smo mi zajedno. Ti izabeli ti staž da se javiš. Da nismo došli ovde, ne bi se videli, ne bi stigli da se vidimo od obaveza. Hoću da kažem, ja igram jednu terapeutkinju koja pokušava da pomogne majici da najzad postane svoja, da prestane da vodi računa. Sad te zove na mobilni da ti ostavi poruku da ćete se vidjeti posle emisije. Reći da je prelepa. Tako da nekako teško ide da shvati da može da ima svoj život. I generalno, majkama, pa recimo i moja mami, ona još uvek ima potrebu da mi javi kad je košava, da se bolje obučem, da me pita li imamo šta da jedemo, iako ja već imam skoro 50 godina. Ona i dalje vodi računa o tome kako smo, pa i Boba, Milanova mama, isto tako. Uvek izleti sa nekim savetima kao da mi već nismo odrasli ljudi. Ali će nam jednom to nedostajati svima. Sigurno, mislim. Pa da, da. Da znate da da. Moguće da da. Da, da, sigurno. Zašto si sad ubacila ovoj? Pa zbog mame. U tragediju. Pa da vidim kakav je terapeut. Komedija u tragediju. U svakom slučaju, u pitanju je moćan komad. Sad bez šale. To je komad, to vreme koje ćete provesti zajedno sa nama, sigurno neće biti bačeno vreme. Da ne verujete, ali zaista unutar čitave predstave vrlo ozbiljnih poruka gde grešimo mame i gde greše naši sinovi. Izvanredno napisan tekst, gluma fenomenalno. Mislim, ja naravno glupo je o sebi da pričam. Ali već kad sam tu. Zaista sjajan komad. Čini mi se da, ne mogu sada kažem retko je, ali znate kada uvek kažemo komedija, ali toliko masne poruke, vrlo značajne za nas život, kada primimo kroz smeh, zaista da prostite, primimo mnogo lakše. Tako da izvolite, molim vas, na Dan mladosti i podelite tu radost zajedno sa nama. Nećete se pokajati. Dobro, Milan, najsad. Dobro, Milan. Tu je i mladi Vučić Perović. Da, on sada ganja karijeru, on je na probama, tako da ne može nikada da nam se pridruži. Pa kad je mlad. To su te godine kad mora sada da... Mora da vidi, mora da dođe u ovaj stadion da ništa ne radiš, da živiš lepo. To su sada već neke... Pitanje je kada će on to dostići i da li će dostići. Ali pred njim je budućnost. Znači, 25. na Dan mladosti, Akademija 28 od 20 sati, da dođemo u 7 pa da zauzmemo bolje mesto. Dođite, zašto ne? Da po nas svadbi da sednemo tamo da ne propustimo. Možete da možete i pre i posle. A samo tebi da kažem, sledeće nedelje, ne sad ovaj vikend, nego sledeći vikend na Karaburmi igramo s Hajdukom Sliona. Derbi, znači, gori Karaburma. Gori Karaburma. Ja sam sad lokal patriotski gledao, ali klince, Beograd sa Karaburma je OFK Beograd. To je srce, ovoliko ne znaš na koju će stranu. Nego kad si prijatelju ti pomenuo malo čas idolnu polovinu. Nemoj, dobro, pa nisam, nemoj, jači si, priznajem. Ne, pa nisam ja. A ne, dobro. Nisam, našao sam ti idolnu polovinu. Našao je, da. Gospodin, izvinite, ali Kozija Surutka ti idolna polovinu. Bravo, pa znaš. To je za njega. Nadam se to je za ove z Pa sad ti meni, deci, koja je lepša, ta tvoja ili moja idealna? Ne, ovo je meni idealna polovina, ali to je tebi idealna osmina. Ovo meni četvrtina, ali je prava napolitana. Znaš da je ovo prazno unutra ova kora? Dobro, a što znači prava napolitana? Pa to je oblik takav da mora izgledati kao bazenčić mali, vidiš, to nam je majstor najbolji u Srbiji. I onda vidiš, Damir je tu, da, a ovo je korica koja je šuplja, kao nekad krofne što su pravile. Pita majka Bobu, ona to zna. Ali meni je kako moja idealna polovina više paše nego tvoja idealna polovina. Zašto paše? Pa Kozija Surutka. To je govori moja linija i tvoja linija. Jesi osjećaš tartufa, izvolite. Ima. Evo, neka bude tvoja idealna polovina. Ima, bravo. Uzmi njuto slovo. Uzmi njuto slovo, nek bude kod tebe idealna polovina. Eto ti idealna polovina. Pogodila je, Damire. Anja, hoćemo se radovati ponovo u novim epizodama Radio Mileve. Si završila snimanje.
ja jesam, ekipa radi do 28. maja, onda stajamo i onda će se već epizode, ja mislim, u decembru emitovati. Izvini, bilo je urnebesno. Da te pitam nešto. Igro je gospodin. Pošto sam igrao ja, jesu se emitovali? Nisu. Ne, nisu gospodine. Znači, u liku će tek to onda reći. Najbolje čuvam za kraj. Najbolje sin za kraj. Kad se ti budeš pojavio u toj seriji, koliki će rating biti i kako će tebi žoto krenu još bolje? Pa zvaćeš pravde. Pa normalno, normalno. Šta se ovo dešava? Nemoj da primiš od Hajduka, ni gol, bit ćeš svake nedelje ovde. Idealna Mileva za cijelu porodicu, stvarno. Jeste, jeste, stvarno je tako. I sad su ove epizode još urnebesnije bile. Divno smo se zabavljali, Milan je takođe snimao. Nismo se sretali, tako da sam malo ga se uželela. Ali mislim da smo napravili dobar posao. Lepo. I ovo, ako mogu za kraj, lepo si rekla, Mileva je za cijelu porodicu, ali je idealna polovina za cijelu porodicu, tako da porodično dođete... Povedite svoje idealne polovine. Povedite idealne polovine. Da. Ili nađite svoju idealnu polovinu. Može i tako. A može i bez nje. Možemo i sami da budemo, dođemo kao poluidealna polovina i to je... I to primamo. Pa možda najde taj Yeti, Boga mu, taj dan. Tako je, nadam se da će se roditi. Čekajući Yetija, završit ćemo ovu šarenicu. To je dobar naslov za sledeću predstavu. Čekajući Yetija! I da bude Šumadina. Kad si rekao da je derbi na Karaburmi? Derbi sledeće nedelje. Subota ili nedelja? Sledeće nedelje, to je koje... 28. je subota, 29. je nedelja. Dobro, a gde si 28. uveče? Sa mnom, ujutru si sa Slobodom na Karaburm, ja uveče si... 28. koncerta Brašević, samo ako mogu da se obratim Braševiću. Dolazim sigurno na koncert, ali imam... Kudu. Dolazi sigurno? Dolazim sigurno, ali imam jedan mali uslov. Da pre koncerta prođem iza scene i da se upoznam sa plesačicama Kulturno-umetičkog društva Braševića. To je to. Objasni zašto ideš na koncert Braševića. Zbog kostima. Zato što... Zbog kostima. Evo kako majka uvek... Uvek odbrana. Uđe kad treba. Mnogo mi je druže ljubim. Kad si već pomenula, ali stvarno ja pozivam sve da dođu na taj koncert, da će uživati. Zato što gledati naš folklor i pogotovo kad igra tako jedno kulturno-umetničko društvo kao što je Brašević, to je ravno... To je idealno. Idealno. E, da. Može. To je ravno prazniku Dana mladosti. To je to. Ali eto, cijela nedelja. Evo ga jesi. Idealna polovina, sreda, subota, ovo i nedelja derbi s Hajdukom. Eto, kakav kraj. Pa nemojte, ljudi, sada vam... Pa sve smo vam organizovali, samo dođite. Kraj. Nažalost, emisija ima kraj.